Ulaz zgrade u ulici Pariske komune broj 15 jedan je od dva najlepša u Nišu. Stanari ove zgrade ne samo da uređuju hodnike, ulaz i međublokovski prostor koji se nalazi iza zgrade, već i ove predivne vrtove u kojima gaje ovo prekrasno cveće. Sve je krenulo početkom godine, kada su se stanari dogovorili da urede već dotrajale zajedničke prostorije svoje zgrade. Primer su im dale komšije iz susednog ulaza. Nekako mi se prisviđalo i tu nekim komšijama se to prisviđalo da tako bude. I idemo dalje, hoćemo li ovo, hoćemo li ono, uradimo tu ove klupice, preuredimo, prefarbamo sve. Evo, uspeli smo da realizujemo čak nešto što je planirano za sledeću godinu, završavamo sad. Izreka kaže da je komšija komši najbliži rod, a ovi ljudi to i potvrđuju. Razmenjujemo i pelcere, razmenjujemo i savete. Ako ja nisam trenutno tu da polijem cveće, tu je gospođa Radica koja polije cveće. Ako nisam tu nešto da završim, tu je gospodin Veselin. Eto, tako treba da žive dobre komšije, da se pomažu, da ne budu zavidni jedno drugome, po onom našem starom narodnom da komšiji crkne krava. Evo, vidite da ima i pozitivnih navika u gradu Nišu. Ovo je druga godina kako javno preduzeće Niš Stan organizuje izbor najlepše uređenog ulaza. Cilj akcije jeste zajedništvo stanara kao nekad pre 30-40 godina kada smo se svi družili da vidimo šta mi možemo da uradimo za našu zgradu. Jer kad smo postali vlasnici stanova, nismo postali samo vlasnici stanova, postali su vlasnici hodnika, ulaza, liftova, zajedničkih prostorija i jednim zajedničkim radom da ulepšamo taj naš ambijent. Osim plakete, Skupštine stanara ove dve zgrade dobit će i po 50.000 dinara koje će moći da iskoriste za dodatno sređivanje svog objekta.